Dragi prijatelji, sledi fascinantna priča o Bogu srećnog trenutka, Bogu životne prilike, Kairosu ili ti Kerosu, rečeno jezikom modernog grčkog. Grci za sve važne stvari u životu imaju bar po dva termina. Tako da za ljubav možete reći agapi, ali i erota. Sa agapi možete osloviti dete, možete se obratiti Bogu, možete nazvati agapi i muža ili devojku, erota baš ne možete. Tako da i vreme ima dva termina, jedan je hronos, ogromno vreme, to su eoni, vekovi, milenijumi, tvrdo, veliko vreme. Dok je keros sav lepršav ovog trenutka, što se dešava sada, kakvo je vreme, koliko je sati, sve je to keros. Evo me u Splitu na domak Trogira u kome se čuva jedna od najpoznatijih predstava Boga Kairosa na svetu. A najčešće je predstavljen kao goli mladić, kako drugačije mogao biti predstavljen grčki bog, koji najčešće ima krila na stopalima, hoda na prstićima, na kugli, verovatno zemaljskoj, u desnoj ruci drži britvu, u levoj drži vagu sa dva tasta, ali najznačajnija karakteristika mu je da kosu nosi vezanu na vrh čela, ovako spredno. Sa zadnje strane je potpuno ćelav. Zašto? Možete ga uhvatiti samo kada leti ka vama, da ga zgrabiti za taj čuperak, inače je prošao za sva vremena. Možete mladiti rukom koliko god hoćete, dodirnut ćete samo njegovu ćelu i ruka će vam skliznuti i što srećnih trenutka. Tako da, kada nailazi ka vama, on je mladić. U trenutku kada je prošao, on je starac. Dok nailazi mladi, u sledećem trenutku je već star. Za njega vreme ne prolazi isto kao i za nas. Ljudi, uvek je vreme sad. Za sve što želite. Nije sutra, nije preksutra, nije juče, nije dogodine. Sad. Kehida nas uči da osetimo tas između ta dva trenutka. Moglo je i nije još. Jer kad osetite tu strast u sebi, taj trenutak oduševljenja, to je to, to je tad. Tako se i sveže ideje od kojih zaigra srce bajate, ako im se ne posvetimo odmah. Kada ideja odluči da se nastane u nama, treba to posmatrati kao kada ideja odluči da dođe baš do nas, da se nastani tu, možemo je posmatrati kao nežno biće koje se uvredi, a koje se istog momenta ne posvetimo. I ode kod drugog, kao i lepa žena, kao i muškarac vredan pažnje, kao Kairos, kao sretni trenutak ili bilo šta drugo do čega nam je stalo, a uzimamo ga zdravo za gotovo. Kao da će uvek biti tu, kao i život sam. Najpoznatiju predstavu Kairosa napravio je Lizipos u 6. veku pre nove ere. Bio je dvorski vajar samog Aleksandra Velikog, Aleksandra Makedonskog. Smatra se da je Aleksandar bio tako uspešan baš zato što je odlučivao u trenutku. Donosio je odluke brzo i momentalno. Ono što je izuzetno bitno da znamo, Kairos vreba trenutak kada se nebo spušta ka zemlji i kada se zemlja diže ka nebu. Kairos nam daje božanski blagoslov u tom trenutku kada se oni skoro spoje. Tada se razlike među svetovima i realnosti ruše.
U Kiaikidu postoji tehnika koja se zove Tenchi Nage, nebo zemlja. I u njoj bukvalno čovek doslovce osjeti taj trenutak promene dok leti. To treba osjetiti na fizičkom nivou, da bismo bili spremni kada se pred nama pojavi metafizički kairos i raditi bukvalno copy-paste sa fizičkog na mentalni i duhovni deo. Jedan trenutak sa kairosom je moment u kom smo zaista istinski živeli i vredniji je od 1000 godina bez njega. U njemu smo večno sami.